ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobro jutro Srbijo. Danas u 16 časova i 57 minuta izvanično stiže leto, kada očekujemo da će možda i atmosfera biti opuštenija. Do tada mi nastavljamo razgovor sa ozbiljnim temama, Novi Sad, novi gosti, ali naravno i nove teme za razgovor. Sa nama ovoga jutra gospodin Nikola Šajnović, nekadašnji premijer Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ali i gospodin Toma Fila, advokat. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Evo, pritisak na predsjednika Vučića da pusti zarobljene albanske policajce koji su prešli granicu i prijatelj, kao što je Viktor Orban, i on je rekao da je za Srbiju bolje da se pusti. Nikola, ti si bio u vreme NATO borbe u nekim situacijama, bili su zarobljeni neki američki, oni su poreklom Albanci, valjda su Amerikanci pravi, i došao je Jesse Jackson i da ih... Znači, to su bili američki vojnici koji su bili u nekoj NATO-ovoj misiji za kontrolu blizu granice, a onda su zalutali i prešli na našu stranu. Mi smo ih zarobili i onda je nastao i tada ogroman pritisak. Pazi, oni nas bombarduju, deca ginu, a mi smo krivi što držimo tri zarobljena vojnika. Rat je, pobogu. Rat je, ratni zarobljenici. Da, i onda imate... I tada se javljaju i naši prijatelji, kao, ma skinite taj problem. A kao da ću bilo šta da rešim. Onda mi smislimo kako da skinemo, a da ne bude da smo ih tek tako pustili. I onda smislimo, nađemo toga Jesse Jacksona kao čovjeka koji je protiv rata, koji je u to vreme crnački aktivista. On dođe, mi mu predamo te vojnike i postignemo ništa. Znači ispadnemo korektni, sledećeg dana to više niko ne pominje, kao da se nije desilo. Kao da se to nije desilo. Tako i ovo, ovaj pritisak na Vučića je, znači, Kurti uradi 100 stvari, ovi pređu na našu teritoriju, napravi se klasičan, ajde mi ne zovemo to granicom, ali to se zove granični incident. Kad se tako nešto desi, to što sad neki mudraci pričaju da kad neka patrola pređe na drugu stranu, pređe neku državu, kaže, oni kažu, izvinite, molim vas, vratite se. Otkud se to tako radi? Ti se ljudi zadrže, vodi se postupak. U normalnim uslovima kao granični incident postoje formirane granične komisije, koje uvek postoje. Recimo za našu i bugarsku granicu postoje srpsko-bugarska komisija. Oni se sastanu, ovi su za to vreme u pritvoru, ispituje se, naoruženi ljudi. Sve je to normalno, a ovo sada... liči na onu stvar, na onu rečenicu koju sam ja 1000 puta čuo, to je budite kooperativni. Šta god to značilo. Budite kooperativni, na svoju štetu radite šta god, a posle ćemo da vidimo. Jer sve da uradimo, znači, a onda šta? Onda, znači, Vučić ima problem, to je problem kredibiliteta onih s kima razgovara. To je tužno da kažemo, kredibilitet NATO-a, Evropske unije. Znači, još su nam dali Borelja i Lajčaka iz dve zemlje koje ne priznaju Kosovo, da nas oni ubede da mi priznamo Kosovo, da bi njihove zemlje mogle da priznaju Kosovo. To je očigledna priča i mi nemamo tu mnogo varijanti. Ako budemo previše popuštali, ništa nam neće pomoći, a moramo da zategnemo do ivice, da budemo realni, ne možemo ni pre... Ne možemo ni preko ivice, tako da to uopšte nije jednostavno. Ali mi smo na ivici već... Dve stvari morate znati tu, u toj priči. Prvo, nije strana država Kosovo. Kosovo, po nama, je država Srbije. Znači, oni su se kretali po državi Srbije. To je prvo. Drugo, krivično delo je izvršeno, pošto naoružani se kreću protiv zakona Jugoslavije, Srbije. Sad jedino rešenje jeste da predsjednik Republike da aboliciju. To je rešenje. Ali, Tomo, sećamo se to je kad su kako da nađe, bili sukovi. Ne moraš da čekaš Jesse Jacksona, nego daš aboliciju i onda
Ali to je neki lex specialis, je li, ili je poznano? Ne, abolicija kao što je dato Đajiću, recimo, u Karićima, ali evo, samo kad su bile one barikade, dramatično je, evo, od prošle godine, godinu dana traje zveckanje oružjem, Srbiju čekaju zamke, da uđe nekakav sukob s NATO-om, da puca na međunarodne snage, da se izazove incident, i znamo kad su bile barikade na severu Kosova i da se veliki pritisak međunarodne javnosti da se Srbi povuku sa barikada, i uslov je bio da će Srbi da se povuku sa barikada ako se uhapšeni Srbi koji su za razne stvari bez ikakvih dokaza hapšeni, ako su oni pustili za to. Valjda su jednog pustili drugog. Onda su počela masovna hapšenja Srba. Juče predsjednik Vučić na razgovoru u Subotici sa lov na Srbe, u tvari. Bukvalno svakog dana, ovog nekoga časa će. Možda hapše se nekoga. Mi ne znamo ni koliko je Srba uhapšeno bez ikakvih osnov. Vidi, on je napravio spisak od 350 ljudi. S tih 350 su potencijalni lovina. I oni nešto uniformisano, nešto u civilu, stavljaju lažne tablice da bi mu prišli da mogu da ga uhvati. Znači, praktično lov na Srbe je u toku. To se ne može drugačije zvati nego tako, na tih 350. I zato je on rekao, ili ih vratite u Srbiju, ili im je mesto u zatvoru. Ne, Kurti je otvorno rekao. Da. Ili ću ih pohapsići, ili neka ili bežem u Srbiju. Tako. Jer oni ne mogu da žive sada, na teritoriji Kosova. Koje je pitanje? Kosova. Pitanje je šta dalje? Šta dalje? Jer Kurti neće rat između Kosovara i Srbije. Nego on hoće rat između NATO i Srbije. Da oni lepo pogledaju i da se mi tučemo sa 950 miliona najbogatijih ljudi koji imaju još oružano iskustvo, jer se instruktori su njihovi sigurno u ukrajinskoj vojsci, jer je to tako i bilo i ovde, pa ne bi to promenili sigurno. Kad je a to... i u Prištini su instruktori. Tako je. I u Hrvatskoj, gde god. Svuda su instruktori njihovi. I onda bi oni, da mi izazovemo neku gužvu, da mi krene, da dođu do krvoprolića, da mi pređemo granicu, i onda mi smo povredili NATO i svi od nas. Drugo, što je strašno važno, Kurti se ponaša kao da je nezavisna država. Jer u nezavisnoj državi, kada bi se danas policija ili vojska premestila odavde na onamo, niko se ne uzbuđe. To je njihovo pravo, pravo ministra unutrašnjih poslova, predsjednika Republike, da pomera vojsku i kako god hoće. E, on to kaže. Za mene, ja sam nezavisna država, ja mogu da stvaram baze gde god hoću. A u Briselskom sporazumu piše da ne mogu. A ne interesuje njega. Ne piše, on je rekao da je to... To je ništa, to je za nekoga. I, što je najbitnije od svega, on ima ljude koji stoje iza njega. Odnosno države koji stoje iza njega. Jer on je obična marioneta. I on bez... može da... malo izazove, a oni kaže nije sankcije, mi to smo upozorili, ali odustaćemo. Pa nisu nama rekli ovo su sankcije Šaji, ovo nisu sankcije, ovo malo ćemo da bombardujemo, ali nećemo dalje. I tako smo mi mislili. Jer najavili su sankcije protiv Kurtija gore nego što bi ga protiv nas. A protiv nas uveli, a on je opomenu. Znači, vidi, mi stalno treba da evo sad Toma i ja između ostalog treba da služimo zato da pričamo šta je bilo, da bi pomogli ljudima koji se danas ne bave, zato što, da će, ne to, ponovimo zato što će to opet da bude. Tako. Zašto mi se ovde menjamo, a s druge strane, mislim na Ameriku naravno, imamo istu ekipu. Bez obzira koje. Čak imamo koje... personalno istu ekipu. Imamo ovde Hila, imamo ovoga Šolea koji je bio ovaj, evo, tamo. Evo, Jim O'Brien dolazi, sve je znači, to isto. Znači, nema ovaj... da se našalim, ispašće da se i naši šoferi poznaju. Jesu se sretali, znači, a ne samo mi. Ovaj, prema tome, to je ista strategija. Kod Kurtija, kad mi kažemo da je on ovaj, tu, jeli, lutka na koncu, ima jedan detalj. On nije baš obična lutka. On je vrlo nezgodan čovek. Da se vratimo,
On je pravio demonstracije protiv takozvane nezavisne vlade, nezavisno Kosova, takozvane, jeli? I protiv tim, Amerike, američka... U tim demonstracijama je poginulo dvojica demonstranata. On je kao parlamentarna stranka bacao suzavac u svoju skupštinu, u salu parlamenta, znači ne u demonstracijama... Na isto. Albance, ne na Srba. Naravno, znači, mi, znači, ovde smo imali, ja stalno to ponavljam zbog mladih ljudi, mi smo ovde imali Adema Demaćija. Znači, to je lider komunističke varijante. Znači, to je staljinistička varijanta Velike Albanije. Vezana onda za Enver Hođu. On je, znači, kad su Albanci imali najveća prava u onoj Jugoslaviji kod Tita, on je bio 18 godina na robiji. Znači, isto je to bio i Alija i isto je bio Tuđman. Prema tome, to je ta... To je to pakovanje. Njega su uzeli Amerikanci, isto kao što su uzeli jezgro OVK, koje je takođe oslonjeno na stalinističku partiju Envera Hođe. Znači, ta dva uzorka su uzeli, pa su menjali sad i dobiju od goreg, dobiju lošije, a napustili su, ne plačem ja zbog toga, samo da kažem kao činjenicu, napustili su Rugovu kao jedinog prozapadnog albanskog lidera. Kad ste ljudi izabrali pa sad, što kaže naš narod, sad kusajte supu kad ste presolili. Jedino što mi plaćamo i što se nama ispostavlja račun. I zato mi moramo da budemo tu i da učestvujemo u razgovorima i da budemo tvrdi i da namećemo, znate, da li smo imali nekad ovakvu situaciju? Pa imali smo sa Hrvatskom posle Vukovara. Pa smo jednog momenta rekli razmena je svi za sve. Ne brojimo... Koliko ima kojih, svi sa jedne strane na ovu stranu, svi sa ove strane na ovu i završili smo. Znači, ovde, da li... To je bilo i oko Sarajeva, to je bilo svuda. Naravno, je. Znači, kad se to zategne do tog momenta, jedino rešenje je presek, a ne svaki pojedinačni slučaj, jer onda upadamo svi u sto kućina, nego samo... Ali Nikola, evo, juče je predsjednik Amerike Biden održao govor u Kongresu i iznenadio nas je deo da Zapadni Balkan ostaje pretnja po nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih država i on se poziva na izvršnu uredbu koja je potpisana 26. juna 2001. i odnosi se na pretnju po bezbednost Amerike izazvanu radnjama oni koji deluju na ometanju sprovođenja rezolucije 1244 Saveta bezbednosti od 10. juna 1999. Čekaj, da se Biden poziva na rezoluciju. Znači, Biden se poziva na rezoluciju. Znači, to je, znate, da se o nama ne radi, da se radi o nekoj Africi pa da se čovjek nasmeje. Ali to je tako cinično. Znači, on je predsjednik Amerike, naravno, jeli, ružno je da kažem ružnu reč, ali to da on sada izvadi 1244, a oni su je prekršili sutra dan kad je doneseno. Sad da mu kažemo, dobro, lepo što ste to uradili, to znači mi imamo suverenitet na Kosovu. On bi rekao, to nije tema, vi ste nekooperativni. To sad se poziva da bi imao kao, da ima pravno opravdanje kako preti Kurtiju. Doduše, njemu i opravdanje ne treba, predsjednike Amerike možda i šta hoće. Ali to je da i Kurtiju objasni, da je još tada to donešeno. I evo, mi imamo... Ovo poruka Kurtiju i nama. Pa, to je poruka Kurtiju, a saradnja s Kurtijem je poruka nama. I to što je Kurtij još uvijek tamo je poruka nama. I ovo što Toma lepo kaže da oni hoće da nas uvuku u rat s NATO-om, znate, mi smo učili nekad kad se raspravljaš sa nekom stranom, pokušaj da staneš na njihovu stranu, da razmišljaš iz njihovih čizama, kažu Amerikanci. Kurti ima razmišljenje ovako. Kako on smatra nezavisno Kosovo je napravljeno NATO-ovom intervencijom. Ali posao nije završen. Prema tome, on Amerikancima hoće da kaže da i završite taj posao, napravite još jedan napad, da se preostali Srbi otaraju i onda imamo hrvatsko rešenje. Hrvatsku bez Srba, Hrvatska bez Srba ujde u NATO i tako dalje, Kosovo bez Srba je za njega rešen problem. Mi to sad sve znamo i to sve moramo da govorimo kad god dođu svi ti lavi, Lajčak, Escobar, jer evo, Escobar, da ne bude da sad napadamo sitne, jeli? Escobar je pred izbore u petak rekao, izbori su u nedelju, priznaćemo kakvi god budu.
Juče je ponovio na Atlantskom savjetu. Jete. Čekaj, kako to Kurti da doživi nego kao vetar u leđe? I onda kaže, a sad me napadate. Pa on računa da ga to napadaju zbog javnosti, a da ga suštinski podržavaju. Pa i mi plus, tako doživljamo. Apsolutno. Ne, ne, pa i mi. Ali pogledajte sad zamenu teze. Sada mi tražimo da oslobode Srbi. Niko više ne pominje zajednicu srpskih opština. Jeste. Nema gotovo, gotovo, to je završeno. Evo, kaže Escobar juče, pred Atlantskim sajtom. Želimo da policajci se odmah puste. Tako je. Bilo da su kidnapili ili da su se nekom greškom našli srpska trg. Oni tamo nemaju šta da traže. Moraju odmah biti vraćeni porodici. A za ove zarobljene Srbe, ukapšene, ne pominju. Ne, drugo sam teo da kažem. Mi smo izašli, skinuli uniforme, napustili odav. Zato što zajednica srpskih opština nije oformljena. Nije ni počelo. Niti će da počne. To je moj zaključak, da neće da počne. E sad. Sada mi smanjujemo zahteve. Pustite Srbe, povucite policiju. Ne pominjite zajednicu. I ne pominjemo zajednicu srpskih opština i mi ćemo da izađemo na izbore. Sad je ključno pitanje. Dakle, Vučić misli da treba da ode na sastanak, jer na svaki sastanak treba da ide. Bez obzira što će naići na Kurtija i neprijatnosti od njega. Otrpi što, pa vratiš se nazad, istuširaš se i u redu. E, drugo, najbitnije je očuvati mir. Jer ako mi dovedemo sebe da ponovo 98. krenemo na njih, mi smo gotovi i onda Srbi su završili priču. 200.000 Srba, ne znam koliko ih ima, 200.000 se otprilike vode, prelazu na teritoriju Srbije i gotovo je. Kosovo nema ga više. Naša složenost, mi gledamo ovako, Toma je znači uvek spreman da kaže prvo najcrnju varijantu, pa da onda tražimo lepše. Jeli, ja i on smo prošli tu priču. Znači, i postali braća, on mi je mlađi brat. I mi imamo ovakvu situaciju, mi vidimo sada sever Kosova i raspravljamo o tome, a šta je s onima ispod Ibra? Oni su taoci. Mi možemo, znači naš narod treba da zna, znači lako je kad se neki ljudi... Ovi na severu nekako možda zaštitimo. Ja, ali ako krenemo da ih štitimo, ovi tog momenta počinje napad na Srbe na jugu. Tako da moramo o tome da vodimo računa. Ono što se desi na severu, ovi će ispaštati na jugu. Ali ima ih više Srba ima na jugu nego na severu. Da, ali evo počeli ste od istorije. Pre 6,5 vekova ništa se značajnije u Evropi nije dogodilo od boja na Kosovu. I cena je bila skupa, tu su stradali nedužni ljudi samo zbog krsta časnog i vere i slobode. I cena je bila skupa, mi smo je platili i nismo pitali koliko košta. 6,5 vekova kasnije, odnosno u današnjem trenutku, i dalje traje bitka i na Kosovu i za Kosovo. Jeste. Da li smo mi, Srbi, krivi zbog toga što smo Srbi i zbog toga što se borimo za svoju veru i za svoju teritoriju? Znači, da vam pomognem, nismo krivi. Znači, ne mogu da budem kriv zato što sam živ. Znači, ta krivica ne postoji. Mi smo na udaru svjetskih sila na ovom prostoru. Znate, vi kažete, kosovski boj je ogromna istorija, ali cilj Otomanske imperije je bio Beč. Znači, oni su išli na Beč, mi smo se našli na putu. I turski istoričari uopšte ne govore o Kosovu. To je jedina bitka u kojoj je Osmanska garda ostala bez sultana. To je tačno, ali Evropa tada je ono što sad gledamo od Austrije, Nemačke, Francuske. Ovaj deo je bila Evropa samo geografski. Znači, mi smo našu borbu vodili časno, ispravno, i nismo je vodili samo tada, vodili smo Prvi svjetski rat. I tada je bilo cilj Austro-Ugarske da se spoji s Turskom. Jer Turska je bila saveznik Nemački u Prvom svjetskom ratu. Kako da se spoji s Turskom? Pa da prođe preko nas. Znači, kao što su Turci išli na Beč preko nas, samo na zapad, ovi su išli na istok opet preko nas da bi se vezali s Istanbulom. Ali Nikola, ti sve ove ljude koji se pojavljuju kao pregovarači, znaš dobro, sa njima si vodio razgovore od Rambuja, u oči Daytona, posle, u vreme bombardovanja.
I evo Derek Chauvin, koji je bio deo tima Richarda Holbrooka, on je pre neki dan rekao, mi smo sa OVK bili ratni drugo i sprečili smo srpski genocid na Kosovu. Evo, Gabriel Escobar, koji isto u ovom regionu dugo, on je juče, u vreme ovih pretnji Kurtiju, ponovio. Mi, kao najveći podržavalac Kosova, želimo da ih vidimo u Evropskoj uniji i NATO-u i aktivno ohrabrujemo obe strane da se fokusiraju na dijalog i snažno da rade kako bi postigli ono što je dogovoreno sporazumom iz Ohrida. Kako da mi ovo razumemo? Oni kao da pokušavaju da unište svaku mogućnost za postizanje bilo kakvog kompromisnog rješenja, upravo ovakvom monopolizacijom pregovora. Evo, da vam pomognem sa teže strane. Oni hoće nezavisno Kosovo. Tako je. Sve ostalo je priča. A mi ne damo. Mi ne damo, a priča je a sve. A na to priča dodaje, je hoćemo Luju, hoćemo Distarom i ovo malo. Znači, oni hoće to, imaju šta je pragreh Amerike na Kosovu? To je što je rekla, ovde će biti država, kao da je to neko od ozgo rekao. Gde država nikad nije bila. Oni su rekli ovdeć i stoje na tome. Znate, možemo da razgovaramo, na primjer, da li Republika Srpska hoće odcepljenje, neće odcepljenje. Ona je nastala u nekom međunarodnom sporazumu, postoji kao subjekt. Nezavisna država na Kosovu, Albanija, nije postojala nikad. Ali i neće da bude i ne može da bude da je Clintonovim čarobnim štapićem rekao neka bude država. Ja hoću da kažem i onim kritičarima koji kažu, znate, pa Srbija je tamo načinila zločine, pa ovo, načinila zločine, ovo mi smo odgovarali. Nije nemačka država nestala zato što je Nemačka načinila zločine. Ali Nikola, ti si... Nego je, neki su pojedinci odgovarali, država je ostala, prema tome... Ali Nikola, mi sećamo kad je Kosovo proglasilo nezavisnost i kad su priznale najveće evropske sile. Tad je upotrebena jedna formulacija koja nije upotrebena ni za jedan narod, ni za jednu zemlju. Da je Srbija ratnim zločinima i kršenjem ljudskih prava Albanaca izgubila moralno pravo da Kosovo bude u Srbiji. Ja. Ti si to prošao, čak i u tvojoj optužnici možda naravno, to pisao. Ali, pazite, menjane su granice, recimo, Mađarska je izmenila granice bitno tokom, nakon Prvog svjetskog rata, ali promijenjene su Versajski mirom. Ne zato što je neko rekao ti si izgubio moralno pravo, pa ti sad nekako. Ko je taj ko je to rekao? Jel to ima u rezoluciji Ujedinjenih nacija? Jel ima presuda Međunarodnog suda? Evo, sad se poziva Biden na rezoluciju 12.4. Da je Kosovo u Srbiji, tamo piše. Jer, pazite, mirovni sporazum. U Jugoslaviji piše. Kao što je Versajski... SRJ. Kao što je Versajski ugovor za Prvi svjetski rat. Za naš sukob na Kosovu je 12.44. To je mirovni sporazum verifikovan Ujedinjenih nacija. Ako poništiš mirovni sporazum, pa onda praviš ratnu situaciju. Da se razumemo, da nemamo iluzije o toj rezoluciji 1244. Ta rezolucija je doneta da bi verifikovali angažman bombardovanje NATO-a Srbije. Odnosno Jugoslavije, ali Milo je malo tražio... I da se završi rat. Tako je. Ali... da bude verifikovano da su bili u pravu Amerikanci što su nas bombardovali. To je, zato je to... I onda su gurnuli da to bude u Jugoslaviju od početka, nemajući... Čekaj, to tapija na srpsko Kosovo. Tapija jeste. Ali oni to ne tretiraju taj del. Pa vidiš po Bajdenu. Evo, Bajden može da tretira, može da ne tretira. Znači, u kom smislu je tapija? To je kao kad se ja sporim za moju njivu i dobijem sudsku presudu da je zemlja moja. E, tako i mi imamo sudsku presudu Ujedinjenih nacija, rezoluciju da imamo suverenitet na Kosovu. Ali to je slično ovome. Kao manastir Dečani. Dobili smo presudu da je 20 nešto hektara. Ustavni sud, i ništa. Neće Kurti da primeni,
To ti, tu, taj deo si njegov ustavni sud je jeste sud. Pa da, dodio ti sud. Ne, ne, ali, ne, vi ste pomenuli moralno pravo. Upravo ta rezolucija 1244 od koje smo mi, ne mogu reći odustali, ali pošto niko drugi na nju ne obraća pažnju i mi smo o njoj prestali da govorimo. Evo kada je oni sada pominju iz Ujedinjenih nacija, upravo je i Marti Ahtisari koji je bio izaslanik Ujedinjenih nacija rekao da je Srbija izgubila i praktično i moralno pravo da upravlja svojom teritorijom, ali daleko bilo da je bio usamljen u tom stavu. I Paddy Ashdown je bio, koliko ja znam, vrlo glasan u istom maniru. Znate, je on rekao to? On je rekao, uporno je zagovarao odlučnu akciju međunarodne zajednice protiv Srba, a rekao je, plaća se istorijska cena jer se gubi praktično i moralno pravo na upravljanje. Vi možda mislite da govorim o Kosovu. Ne, govorim, tu je onda uporedio Irsku i sa Kosovom i Metohijom, gde su decenijama kršena ljudska prava kosovskih Albanaca, sve do krvavo pokušaja da se tenkovima i teškim oružjem ljudi isteraju iz svojih kuća. Da vam ja nešto kažem. Postoji međunarodno pravo. I s jedne strane postoji pravo jačeg, s druge strane. U trenutno je pravo jačeg važnije od međunarodnog prava. Ako vi pogledate, dobro, u Rusiji ima 140 raznih naroda, pa ostaju u jednoj zemlji. Ako mi smo učili, formiranje Haškog tribunala je bilo sa prvim predsjednikom koji je posmatrao ovako, bez odluke Saveta bezbednosti, da vam ja uprostim. Dobro. Bez odluke Saveta bezbednosti, svaki rat je zločin. Ne smeš da ratuješ ako nemaš odluku Saveta bezbednosti. To je 93. To je 93. I tako smo mi učili. I krivi smo Srbi što su prešli Drinu, pomagali, ne znam ovo. I to u redu je tako. Odjednom, posle 99. godine, bombarduju Srbiju bez odluke Saveta bezbednosti. E sad dolazimo do prava jačeg. I onda i dolazimo do rezolucije 1244 u kojima se posle onolikih žrtava i materijalne štete formira, odnosno daje blagoslov Amerikancima što su nas bombardovali i onda na početku napišu da bi Srbi progutali lakše to što su bombardovano i tako dalje, onda napišu da je sastavni deo Kosova i Jugoslavije. I od starta, ne verujući u to, niti imajući nameru da to sprovedu. Isto je sa zajednicom srpskih opština, isto je sa Kumanovskim sporazumom, gde su nas prevarili, kako je Obrad je pričao, kako smo prošli, kaže, dva koraka, oni su... Ali zar nije teror nad Srbima počeo upravo nakon potpisivanja vojno-tehničkog sporazuma u Kumanovu, kada su trebale da se uključe i međunarodne snage i da upravo odbrane naš narod? Znači, pomenuli ste Ahtisarija, Ashdowna i tako dalje. Znate, sve su to pojedinačna mišljenja. Iz toga šta ja mislim, ne nastaju posledice u normalnom svetu ili je presuda Međunarodnog suda ili je mirovni sporazum. Posle rata je mirovni sporazum. To što ne piše u 1244, to su pojedinačne mišljenje. Znači, da li je Mađarska izgubila moralno pravo na upravljanje Vojvodinom, ratom? Rešio je Versajski sporazum na osnovu posledica Prvog svetskog rata, a ne šta je ko mislio, pa čak ni što smo mi mislili. Tako da, ta argumentacija je samo argumentacija za ponavljanje mantre, a ja da pomenem samo Haški sud, pošto eto, u mojoj presudi piše da su zločini na Kosovu, koje su Srbi nažalost uradili, počeli 25. marta. Mi smo optuženi da su počeli 1. januara 99. Da su počeli 98. Sve je to Haški sud odbacio i potvrdio da su zločini počeli posle početka bombardovanja. Znači, nisu oni bombardovali da bi sprečili genocid, nego su jedan da građanski rat... Da bi se sprečila humanitarna katastrofa. Ja, građanski rat su polili benzinom. Ali Niko, oni su izmislili da ste vi imali neki plan Potkovica, da isterate sve Albance preko Prokletija. Znači, ne samo... I da su se oni pojavili da odbrane te Albance, znači, od vas. Da kažem samo, citirali ste Pedija Ashdowna. Da. On je bio predložen za svedoka protiv cele grupe sa Kosovo.
I onda je general Delić, tad je pukovnik bio, pa posle general. On je slučajno kartograf. I onda je ovaj rekao, ja gledam kako postoji tri grada gore. Delić svedoči... Gleda, sa, kaže, sa albanske strane granice. Gleda kako, gleda kako tri grada gore, a general Delić kaže, izvinite, on jeste lord, ali ispred je brdo. I ne može da vidi ni jedan. Ne može da vidi kroz brdo. I sad penju ga na... Pa to zato pričam za smejanje. Penju ga na drvo. Penju ga na neke... Kako drvo? Osmatračnice. Pa neke... Da, naprave, dobre, da može da vidi. I kad se popne na brdo, odavde, ono može da vidi predgrađe jednog od tri grada. I, I odustanu od svedočenja. Tri grada koja govori. A on to svedoči kod Miloševića. Pazite, on je tada visoki predstavnik u Bosni. Znači, nije tek tako neki peždao. Znači, on svedoči to. Laže, znači, tri puta mu menjaju izjavu. Prvo, da je stajao, odatle se ne vidi. Drugo, da postoji tačka na prokletijama sa kojim može da se vidi, samo ne može da se popneš. A još on kaže da je došao kolima. Znači, ne može da se popneš. I treće, dovedu televizijska ekipa, slika kako se vidi Suvarek. A onda se sama televizijska ekipa objasni da je ona duboko u teritoriji Kosova, u teritoriji ondašnje Jugoslavije, da im je granica iza leđa, pa naravno kad priđeš kod Suve reke da se vidi Suva reka. E, i te sve laži prođu. Znači, i gospodin Ashdown ne dobije ni žuti karton, ni da mu, da bar kaže sorry, nego ga onda oni prijave da bude sve dok kod nas, mi dignemo galamu, on se naravno ne pojavi. I nije bio sve. Ja nije, to je taj čovek koji ima visoko mišljenje, je li i mi to mišljenje koristimo. Ali on se bavio raspadom kolonijalnog carstva, bio je pa bio je u Bosni i Hercegovini, ali bio je u Bosni, on je praktično uništio Dayton, oduzeo sva ovlašćenja Republike Srpske, ali Niko, ja sam čitao njegove memoare. Ima nešto što me šokira. Dolazi on posle vašeg pada u oslobođeni Beograd, ide u Nemanjinu ulicu, u srpsku vladu. I taj Pedi Ashdown, koji o nama misli sve najgore, koji gleda sa drveta, sa brda, kaže, došao sam, šokiran, kaže. Tamo pijemo kafu u Nemanjinu i oni meni kažu, kaže, skinite nam ovaj kamen oko vrata, ovo Kosovo, ovu Crnu Goru, da uđemo u Evropsku uniju. A kaže, a onda izađemo na konferenciju za štampu i kažu da će da poginu za Kosovo. A oni to napisao u svojim memoarima. Znači, vidi, to je zabluda naših ljudi, jer ja često govorim, mi smo videli šta hoće Zapad, pa smo se suprostali. Pa smo nastradali. A onda su došli, ajde, ostavimo zlonamer. Jedan broj ljudi koji je došao posle 5. oktobra je verovao Zapadu. Da treba da eto doće taj da Zapad. Da će da nam vrati Kosovo. Da će sve to da bude... I da će da nas prime. Oni su prošli isto kao mi. Sad su ispod cenzusa. Jeli Zapad je pustio Đinđića da ubiju. Znači, ja sam bio u Hagu kad je ubijen Đinđić. Sa televizije i iz novina sam mogao da vidim da je pokušaj atentatu u toku i da sledeći pokušaj. Da to nije video neki bezbednosni oficir iz ambasade i svake je vidio. Pa što mu nisu rekli? Tako da je, ovo samo da vam kažem za Atisarija. Ja sam u Hagu, Atisarija je dobio Nobelovu nagradu za mir i sad onaj Milomir Marić britanski, Steven Sacker, ima hard talk, teška reč, i on intervjuše Atisarija posle dobijene Nobelove nagrade. I Bog zna kako ga pita sa visokog nivoa i očekuje da ovaj da neki visoki odgovor o miru, o svetskim ciljevima Zapada. A on kaže, znate, ja se borim da uvedemo mir u predgrađa Evrope da ne bi oni svoje probleme uneli u evropsku civilizaciju. To kaže u kameru. Znači, on nas ne broji u evropsku civilizaciju, nego... Hoće da nas uredi, ljudi da mi ne uredi. To je to što on stvarno misli. Još mnogo vremena, ali evo za sam kraj. Da. Mi smo Žarkovo, Ibarska magistrala Evrope. Da ti kažem, 1804. Makadam. Smo mi krenuli na islam, na onoliku carstvu. Tek posle jednog, ne znam koliko godina,
su krenuli i Grci. Isto ludi koji mi. Pošto znam, odande sam ja iz Janine. Sada mi kad pogledamo to sve, oni jednostavno smatraju Grke su morali da prime da bi zaustavili Ruse zbog Bosfora i Dardanela, a nas ne moraju da prime. I jednostavno neće želeti nikada nas prime. Kao što su rekli Đinjiću, rekao moj Šreder, zaboravi san o Evropskoj uniji. To je Austro-Ugarska plus zemlje koje se nalaze na frontu prema Rusiji, misleći već tad na Rumuniju i Bugarsku. Tačno. Je plan. Kaže, vi ste u planu. Da smo se mi graničili sa Rusijom, primjeli bi bili odavno. A evo vidimo, kaže, Ukrajina nezadrživo napreduje ka Evropskoj uniji spržene zemlje. Evo da završimo, pošto vreme prolazi, ali sad je rekao Stoltenberg, nećemo odlučivati da prijemo Ukrajinu u NATO. Pa što to nije rekao pre nego što je rat počeo? Pa rat je počeo zato što su hteli, pa ne je bilo rata. Eto, tako. Vi, u svakom slučaju, evo, s obzirom da imamo evo, još vremena za jedno pitanje, da li na osnovu da uzmemo, da prihvatimo njihov stav i da mi zbog lošeg upravljanja našom pokrajinom smo izgubili to moralno pravo njom da upravljamo, oni su to pravo preuzeli i evo sada oni upravljaju. Vidimo da situacija nije ništa bolja i da su Srbi i dalje terorisan narod. Da li isti po istom tom pravu i oni gube moralno pravo i da li to može biti samo dodatna motivacija za nastavak pregovora znači, koji trenutno ne vode nikom? Ste mladi, pametni i lepo rezervate. Jedino što to što se događa nije na tom terenu. Znači, ne radi se o pravu. Radi se o sili. Koja je tu napravila svoju bazu u, kako oni kažu, prijateljskom okruženju. Zato ne može da bude naša vojska tamo. Da smo mi na nekoj drugoj poziciji, da tu nema Bonstila, to bi bila druga priča. Ali na ovoj poziciji oni su poterali naše, to su Milošević rekli još u Dejtonu, povucite se s Kosova. Znači, to sa moralnim, znači, to je 95. I za 6 meseci referendum. To je 95. Znači, nema još 98. Da. Nema sukoba. Nema, znate, a to što naši kažu, neke ovde, znaš Milošević, on je rekao, niko ne sme da vas bije, pa izbio rat. Pa čekaj, tukli su ih i kad se nije rodio Milošević. I tuku ih sada, kad je Milošević pokojni 17 godina. Znači, to je istorijska materijalna istina. To nije politička istina. I to što se sad događa je kontinuitet. Jasne. I sad nešto da vam kažem. Završna reč. Mi smo imali savjetovanje na Paliću. Formira se za proučavanje pod predsjedništvom profesora Kreća. To je najveći stručnjak koga Srbija ima za međunarodno pravo. Bio je i u sudija u Hagu i tako dalje. U onom pravom sudu, ne ovom sačuvaj Bože. Gde je Nikola prošao kako je prošao. Eto, nije važno. Tada pokušavamo da se utvrdi šta je to međunarodno krivično pravo. Šta je to? A jer ti za druge strane, kao što sam vam rekao, imate pravo jače. Zašto biješ ženu? Pa može bi se. Jači sam. To je jači sam. Eto, to je skupi pravo, evo, pa te otrnu zato. Ovim poređenjem završit ćemo današnji razgovor. Hvala vam što ste bili naši gosti ovoga jutra.